Evo, dragi moji, u toku je proglašenje pobednika na šestom festivalu Lira 2016. Predno dva sata pričao smo ja i Jacko Nezirović o nekim nagradama i rekao smo da je važno učestvovati i naravno pobediti. Jacko je osvojio dve nagrade, je li tako, ukoliko se ne varam? Pa ne znam, jednu stvar dobio sam pehar i ovu prelepu plaketu, šta je, zahvalnica. Diploma, da. Pa drugo mesto publike. Pa lepo, mislim, meni je drago da sam tu i rekao sam, bitno mi je učestvovati, bitno je da ljudi zavole pesmu, a za ostalo, hvala im za ovo. Ljudi jesu zavolili pesmu čim ste nagradili drugom nagradom. Jesu, sigurno. Hvala ti puno. Hvala, živim.